Šta se desilo? Šta ti je? Sredstvo za smirenje. Siroti moj Mistrale. Znam da ti je teško, ali moramo da stignemo do šume i da se sakrijemo tamo. Hajde, požuri. Ako stignu do šume, izgubit ćemo ih. Ti vozi ako misliš da možeš brže. Eno ih, sa druge strane kanala su. Zašto Lena ne jaše Mistrala? Hajde, uspećemo. Mistrale, ne! Ustani, hajde! Moramo da nastavimo! Ne! Smiri se. Ne dirajte ga! Smiri se. Nemate pravo na ovo! Pustite me! Mistrale! Ne! Mistrale! Ne! Uzeli su Mistrala. Ali Mistral nije imao čip kada ga je Lena našla. Ti ljudi su tako prekršili zakon. Da, ali to ne znači da on ne pripada njima. Odvešće ga u klanicu. Ne smemo ga prepustiti tim ljudima. Ali moram da razmislim. Pa, neki radljivci kradu ždrebat, pa kad podalju ih na takmičenja da bi vidjeli koji konj je brz, a onda to konja prodaju po visokoj ceni. Zato im ne stavljaju čipove. Zato Mistral nije imao čip do 3. godine, jer je ukraden. To je samo pretpostavka. Ali je tačno. To znači da je dokaz o vlasništvu lažan i da Mistral ne pripada njima. Dobro, zamolit ću policiju da se raspita o njima. To može potrajati, ali... Leno, bez gluposti. Pretražit ćemo po internetu i sigurno ćemo nešto naći. Evo je, konjušnica Furš. Nije daleko odavde. Hajdemo. Imaš li čitač čipova? Ždrebat nema čipove. Tata je bio u pravu. Nazvaću ga. Tata, bio si u pravu. Pregledali smo svu ždrebat i nijedno nema čip. Šta to radite? To je opasno. Vratite se. Žao mi je, tata, u pravu si. Naljutio se? Kaže da se vratimo. Zvao je policiju. Vratili su se.